onda on je i pregladnio. On je već trebao sad, ono u 12, on je već sad ponovno trebao jest. Eto Ivan papa. Ivan papi. Ali morat ću mu napraviti sad kasnije griž dok bude jeo. Da. Evo Ivan papa. Papa naš dečko. Evo tata snima. Za naš YouTube. A kako lijepo papa, manje, manje, manje. Fino, fino, fino. Sad ću baš vidjeti koliko papa. Koliko mu treba za jednu bocu da riješi. Šta je fina boca, fino to mlijeko, fino. Fino, Ivane? Hm? A kaj si ti koga tak tužno? Hm? Sad si ti tako? Ja, šta? Nisam, zašto? Pa ne, onak, činiš mi se... Bolje da ste išli tu hlad i da si mu stavila na jastuke da sjedi. Ja sam u hladu otišla, ali on je odmah došao na ovu i gotovo. Hoće tu i neće drugu ništa. Joj, kak ja uživam u hranici. Hm? Jel ja uživam? Prvi put sam na leđima osjetio kako izgleda kad se tušira. Ali baš sam malo onak slabo tuš pustila po njemu da osjeti ove... Opa, ti si u jednom gutljaju popio skoro do punu bocu. Gle. Da, vidimo. Kamera, molim to. Uuu, čekaj da to uslikam. I tebe s njom, čekaj. Ajde. Evo ga, gotovo, možeš dalje, ajmo. Čekaj, lupa. Evo ga, možeš dalje. E, sine, kad nećeš da tata, kad nećeš tu lijepo u ladu, onda će tata. Da. Mmm, što je fina, njema, njema. Dobro. I ćemo reći kad ti bude dosta. Da te neću sili da spiješ ako nisi... Sad nemaš lijeka unutra pa možeš... Dobro, evo, ne ljuti se. Sam ispaciš i onda se ljutiš. Ljutko. Ne se penjati.
Bravo. Sviram ja bubanj. Mhm. Ali, a kaj ćemo mi jest danas? Pa budemo kuvali nešto, samo da knjiga s tim mariš. Budemo kuvali kobasa opet i tijesto. Pa možemo. I mogu krastavce izribati, mogu, i možemo imati salatu krastavce. Da. Dakle, ja sam gledala da bi najveće malo salame pojela i... I onda da polako spremam da navratno nos. Pa možeš. Trebala bi njega pokušati uspavat najprije. Pa probaj. Ivane, imam još nešto za tebe, hoćeš popit? Aj. Alo? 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 Imaš krmelj? A kupala sam te, kak? A ti tako piješ, tako reci onda. Guza van. No mi to... Čudno stoji. Sad ćemo mi to pa zabilježit. Dobar dan, mladi dečko. O, pa da, guza stoji. Da. Dobar dan. A da. A čuj. Da. Da. Da, sine. Pa ja se tu plešem, da. Tako je. Ajde, mama, daj mi tu dudu. Duda. Mogli bi sad, znaš šta napraviti? Šta? Najprije u šetnju gore do Lidla otić, vidi da li imaju ono što mene, e sad opuguram, nećem, ono što mene zanima za njegov rođendan, jer mislim da ćemo tu bez veze tražiti u Konzumu, da nećemo niš imati. Dobro, dobro. A učito no. Tako mi se ne da navrat na nos prije, dan, dva prije rođendana mi se ne da ništa. Ja dobro. Ja biti sigurna da sve imamo. Dobro. Može, ljubavi, može. Da, Ivane. Kako je se da? Hm? Viš kako mi je nekad. Tako je. Tako je, sine. Tako je, pokaži ti njima. Što ti, Ne se penjat. Ti zvučiš ko printer. Ja, zašto? Pa tako. Dobro, ljudi moji, dobro. Vidiš, mama bere. Mama bere tikvice. Vidiš. Jel, sine? Jel, istinu ja pričam? Mama bere tikvice. Mama, ja hoću tikvicu. Ma sliniš ti ko slinavku. Da vidim kaj radiš, mama. Da vidim. Kaj ti tu kopaš? Da.
Ti još da nokat, kažem ti šta je bilo, nokat mi je pukao. Da vidim što ja radim. Dobro. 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 Uf. Sad ću ja malo tatu napadat. Da. Ajme. Čuj sine, ako već misliš puzet, moram ići po selfie, ali ovo je nemoguće. Da. Ajmo ga skloni sa sunca, ljube. Ljudi, vidimo se u idućem videu. Pa idemo u sobu.